Inače, Miami dobio Jetse u Njujorku 20-12. Iako je Sam Darnold ubedljivo najveća zvezda u Njujorku, nije mogao da zabeleži pobedu protiv vrlo solidne ekipe Miami-a, koju se potcenjuje. Oni imaju skor 2-0 na startu sezone. No da vidimo sada, 37 sekundi, prvi down, prvi pokušaj za ekipu Minnesota. Ide Kirk Cousins, još jednom sjajna zaštita za Kirka Cousinsa. Izbačena lopta! I touchdown! Ne, nije touchdown. Ne, izašao je van trena Tilen. Touchdown! Pokazuju sudije! Touchdown! Touchdown! Pokazuju sudije! Evo da vidimo uspojeni snimak. Šta radi kapetan Kirk? Da vidimo. Tilen. Gde je Kentrell Bryce? Ali da vidimo gde je pao. U end zonu. U end zonu, touchdown. Ali pogledajte Kentrella Bryce-a. Šta je radio Kentrell Bryce? Ko je dozvolio touchdown i Kentrell ko je bio, Bryce? Opet je zakasnio, Aleksandar opet takođe kasnije, ali sada da vidimo. Da li mogu do konverzije za dva poena? Tako je, sada da vidimo, ovo je ključ. Ključni napad, 29, sve ili ništa. 29-27. Tako je, da vidimo, tri hvatača na desnoj, samo jedan na levoj strani, ili Dalvin Cook na levoj strani. Treba ući u end zonu protivnika. Kirk Cousins. Cousins, pas i dva poena Diggsa, izjednačenje 29-29, kakva dramatična utakmica, na pragu smo produžetka, eto šta znači propuštene prilike, neverovatno. Dragi kolega, čestitam na proceni, suđene na utakmici, ali pogledajte fintu ovde, kako je ispao Tramon Williams. Opet. Ali to je kvalitet Stefona Diggsa, tu nema pomoći. Stefon Diggs je napravio velema istoriju i uspio da uhvati loptu. I sjajno bačena lopta slobodnog prostora, koliko god hoćete do kraja end zone. Diggs hvata jedna, druga, treća noga, to je tri koraka u end zoni. Ali Srđane, 31 sekunda, ruku na srce bez timeouta. I samo da konstatujemo, Cousins radi ono zbog čega su ga doveli i platili uz pomoć činjenica Kleja Metisa. Čestitke, čestitke, Cousinsu, pre svega Stefonu Diggsu, da vidimo. Kakva drama na Lambeau Fieldu, imaju 25 sekundi da pripreme šut za pobedu protiv Minnesota. Koliko preokreta večera smo videli, pet uspešnih pokušaja, 37-40, 31-40, 38-36 yardi, da vidimo. 52, time out. I time out, i da vidimo, uspešan bi bio šut. Dakle, time out traže u pravom trenutku Vikingsi. Minnesota Vikingsi, tako je. Zimmer koji pokušava da prevari Crosby-a. Ali da li će moći ovakvog šutera Crosby ima priliku da Green Bay-u donese pobedu. Obično, Srđane, ovi time out-i kad se ovako zatraže u pravom trenutku, mogu da izazovu pometnju u protivničkim redovima. Prikazuju Treadwella, međutim, Aleksandar takođe ima veliku odgovornost ostaviti Grahama onako slobodnog u... Ali sam si rekao, Srđane, potpuno je akcija bila van svih šablona. Ali njegov čovek je jasan. Dakle, ima jednog... Ko zna koga je on vidio i koga je trebao da juri na terenu i zaborio na svom čoveku. Zimmer, vrlo nezadovoljan s razlogom, s 52 jarda ponovo će pokušati Crosby. Da li će uspeti Zimmer da ga dovede do toga da trema odradi svoje? Šut je... Da vidimo! Neuspešan! Evo, to je ono čemu smo pričali. Idemo u produžetak. Idemo u produžetak. Neverovatna utakmica. Izgleda najsrećniji naš kolega Milo Lekić koji navija za Minnesota Vikings, jedan jedini ovde. Imamo jednog navijača Minnesota, mnogo navijača Green Bay, ali nerešena utakmica. Idemo u produžetak. Pa neverovatno. Kralj je Mike Zimmer. Slave, evo možemo da vidimo neki slave, ali još nije završena utakmica. Dakle. Znači, neverovatno kako je Mike Zimmer uspeo da, rekoh već, obično se ovo dešava. I idemo u produžetak. Sad, Srđane, sve što imaš da kažeš, sad je bitno. Evo, sve što imam da kažem je vrlo jednostavno. Da te citiram, nije gotovo. Da sve ili ništa. Na sve bukvalno ili ništa. Daniel Carlson. 35 yardi. Carlson. Nema više timeouta. Da vidimo. Daniel Carlson. Ništa! Promašio Daniel Carlson! 29-29, dragi kolega, kao što sam vam rekao. Istorija je stvorena, tako. Pet puta sam rekao da Minnesota nema šansu, vi ste rekli da je pobedila jednom, ali... Pa jednom i ja da pogrešim, da. Ali evo, nećemo da dužimo,
u sjajnoj utakmici na Lambeau Fieldu, Green Bay Packersi 29, Minnesota Vikingsi 29, hitamo u Jacksonville.